Kako je vaše ime, kako se zove firma i odakle? Moje ime je Denis Zoran, a firma je Novza d.o.o. iz Beograda. Firma se bavi gumarskim repromaterijalom. Uvozimo gumarske repromaterijale s tim što Tigru isporučujemo prirodni kaučuk. Već, ajde da kažemo, firma Novza isporučuje kaučuk 6-7 godina. S tim što smo i ranije radili sa nekim prekidima. Tako da, u kontinuitetu zadnjih 6-7 godina isporučujemo prirodni kaučuk Tigru. Inače radimo repromaterijale za gumarsku industriju, tako da konkretno za Tigar je vrlo bitan prirodni kaučuk. Kako vi ocenjujete se radimo sa Tigrom? Ja znam da je Tigar bio po teškoćama i pre ovog novog rukovodstva. Želeo bih prvo rukovodstvo novom da čestitam menadžmentu i generalnom direktoru Nebojši Đenadiću na rezultatima koji su postignuti u zadnje 3 godine. Obzirom na situaciju da je Tigar bio u krizi, međutim, firma Novza je i u tim vremenima pomagala Tigar, isporučivala robu, tako da smatramo da je naš doprinos mali, ali možda za Tigar i veliki. Da li možemo samo da kažemo taj podatak numerički na godišnjem nivou, koliki je to obrt kapitala i uvoz kaučuka? Što se tiče kaučuka, pa evo, to može da se 2 kontejnera otprilike mesečno, sad zavisi, to je prirodni kaučuk i berzanski artikal, tako da cene osciliraju. Međutim, ako je 2 kontejnera mesečno, to je znači nekih 24 kontejnera. Kontejner vrednost se kreće od 30.000 evra ili dolara, zavisi. Tako da, eto, to može lako da se izračuna i preračuna. Hvala. Hvala.